Un poco. Ja, Rudi, je li to? Pusti politiku kraj. Kako ide posao? Je li ti teško? A? Ti teško? Pa danas nije, bro. A? Ma danas sam ja dobio funkciju, dobro, gledajte, ko janja, ko mjesta. A ovo da ona je bilo kako se kajeće. Ovi direktori samo peku janja. Ja sam ti ne da ti više od njih. Ne, ja sam te brisao. Ne, ja sam te brisao.